Usled problema sa smeštajnim kapacitetima za određene borilačke veštine u Subotičkoj hali sportova je adaptirana jedna posebna prostorija koja do sada nije bila u upotrebi. Uz, po rečima gradonačelnika Subotice, minimalna sredstva adaptirana je prostorija, rešen je sanitarni čvor kao i prostor za rekvizite, što je rezultiralo time da je Subotička hala dobila salu za borilačke sportove, koja je danas, nakon obilaska gradonačelnika Jenea Maglaja i člana gradskog veća zaduženog za sport, omladinu i turizam Vjekoslava Ostrogonca, zvanično puštena u upotrebu. S druge strane, videli ste i to da smo rešili pitanje i sanitarnog čvora za invalide, koje je na neki način falilo ovoj faktički kompletnoj zgradi, da ako dođu invalidi, da oni imaju isto tako taj deo. A što se tiče energetske efikasnosti, to se videli da je to ulaganje i sredstava JKP stadiona, što je veoma pozitivno. Ušteda se vraća, za 9 meseci se vraća ta ušteda, 30% manje energije će se trošiti i mislim da je to bitno da imamo buduće manje račune za struju što se tiče ovako velikih objekata. I ja bih pohvalio gospodina direktora vezano za to kako uspešno vodi firmu, jer mislim da je to na neki način primer kako iz malo sredstava se može odraditi ovakve stvari i rešavati problemi. Ova investicija koštala je 600.000 dinara, od čega je grad obezbedio 400.000 iz budžetskih rezervi, a 200.000 dinara obezbedio je JKP stadion iz sobstvenih sredstava. Ovo smo sada završili. Mislim da smo jednu prostoriju iskoristili koja uopšte nije bila u upotrebi, izgradnjom znači stonoteriske sale koja je iznad nas. Tako da mislim da je sama hala sporta dobila na jednom boljem sadržaju. U suštini klubovi mislim da sada mogu normalno da treniraju i da više neće biti rasprava koje su znači ranije godina dešavanja koje nisu bile rešavane. Znači suština je u tome da sami problemi nisu rešavani prethodni, oni su nagomila vani, tako da kažem, i nažalost ja imam taj problem da u stvari ja moram sve da rešim te probleme, ali dobro, trudim se koliko mogu, pa sad probat ćemo da dođemo do pozitivne nule, tako da kažem.